Mi ćemo imati svlačione za skidanje. Ja sam ti bila prisa, što se sila odmaraj, ja u tvoje srcu samo vidu te ja, a bila sam ti suđena, blago meni, još po sebi, tvoje vrste osjećam. Ja sam ti bila prisa, što se sila odmaraj, odbija, što se nosi. To je ja, idi, a priznaj da sam ja sve ujedno. Žena majka, kraljica. Žena majka, kraljica. Guten Abend, meine sehr verehrten Damen und Herren. Heute Abend müssen Sie unbedingt kroatische Spezialitäten probieren. Wie zum Beispiel Schivacic mit Eimer, Raschnic mit und ohne Eimer, Pleskewitz-Teig und natürlich Spezialität des Hauses, Wiener. Samo riječi, mi na nijedan način ne možemo prisijeliti investitora, želimo maksimalno svim surađivati, ispunili smo ono što su tražili, nadam se da će sljedeće, odnosno ja bih iskoristio ovu prigodu da se zahvalim svim našim kupačima. Ovo, kao što ste vi rekli, je 4. kupanje na jezeru Sabljace, to postaje jedna tradicija i sigurno ovo je jedan vid promidžbe grada Ogulja. Vjerujem da će naši kupači nastaviti narednih godina i da će se iz godine u godinu broj kupača povećati, a svima vama, dragi građani, dragi prijatelji, zahvaljujem da ste se odazvali i da svi zajedno podržimo naše kupače. Hvala lijepo. Hvala i vama, gospodine Gradonačelniče. Dečki su spremni, ja zaista ne vidim. Neki su zauzeli prve redove, vjerojatno političari nekakvi kad su prvo redu. Dobro. Inače, dakle, ovo je 4. kupanje novogodišnje. Lani je bilo Bože pomozi, ali pred 2 godine bilo zadno. Bila je voda -1 stupanj, a temperatura vani -10 stupnjeva. Danas je pola sata mjerena, temperatura vode 3 stupnja. Ej, ajde tebi Ugija slikam tamo. Ugi, ajde da leti. Nekako mi leda. Aha, slika se, može. Ja sam... Naša, idem dalje od voda. Za kurec su pasno unutra. Evo pa nekeni su nam neko. Svaki stok. Jesmo li pocrvenili? Gle njega, on ne odustaje. Ovo je hladničko. Sad će im to Aha, sa ovim.